La, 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 la. U pomoć. Oj, neko je rekao, u pomoć, la, pomoć. Evo me. Ninja mace, pa što je bilo? Ukrali su nam prijatelji, ninja macu su nam ukrali, Slonko ukrao ninja macu, pa ko je ukrao Slonko ninja macu? Jako slatku ninja macu je ukrala, moramo spasiti Slonko i želi pošpricati, ja ću vam pomoći, može, ja ću vam pomoći, a ko će ići sa mnom, ok, imam Lea ideju, di majstor nestajanja, ja sam majstor nestajanja, dobro, ti si majstor nestajanja, jesam, ti onda nestani, ti nam ne trebaš. Šu. Ko je sljedeći? Trebam majstora letenja. To sam ja sam majstor letenja. Dobro, majstore letenja, ti odleti, ti nam isto ne trebaš. Ok, znači, ostala si samo ti pametna ninjamaca. Da, ja sam pametna ninjamaca. 2 i 2 su 4, dobro. Ti možeš ići sa mnom, ti si pametna, pa ćemo zajedno spasiti jako slatku macu. Može, idemo. I letimo. Idemo vidjeti što se dešava. Ne. U pomoć. Ja sam jako slatka, Slonko me zarobio. Sve ću pošpricat, ne približavajte se. Pošpricat će me, nemojte, neću više biti jako slatka. Pošpricat ću. Ne, šta ćemo raditi? Pametna jako, ninja, maco, reci brzo šta ćemo napraviti. Tako sam pametna da mi je glava teška pa padam. Evo sad stojim. Pa 2 i 2 su 4, a Magic rješava sve probleme, pa Lea možeš napraviti Magic. Da, napravit ćemo Magic i onda ćemo sve to popraviti. Idem ja napraviti sada Magic. Nemoj raditi Magic, pošpricat ću. Nemoj me pošpricat. Nemoj me pošpricat. Brzo moram smisliti nešto. Čiriba, zamijeni mjesto sada ja. Spašao sam. Ne, što se desilo? Otkud sam ja sad ovdje dolje? Sad ću ja tebe pošpricat. Ne. Vi, Magic spasio stvar, Lea uspjela.